Sedam jedinica lokalne samouprave se okupilo oko ovog problema. Danas smo se dogovorili da ćemo zajedno na tome da radimo, napravili postulate kako ćemo, dogovorili formiranje koordinacionog odbora, dogovorili finansiranje za prvu godinu rada na projektu deponije, dogovorili sedam ciljeva koji su definisani ovim sporazumom šta će se raditi. Prvi je izrada i usvajanje regionalnog plana upravljanja otpadom, drugi je usvajanje odluke o načinu finansiranja izgradnje regionalne deponije, pa potom još nekoliko tih ciljeva, i to je suština onog što smo mi danas uradili.